Wow, slađo. Da, želim da znaš da onaj dan kad sam rekla što mesiš hleb, dobro, nije bila negativna konotacija. Jel nije, stvarno, jasno. Sa šeširom, minđušama i naočarima mesi hleb. Znači, naložili su me da je bilo negativno. Ne, nije bilo negativno. Okolina me nagovorila. Da znaš. Stvarno nije, ne bih hvala se pogrešno da to može. U, što je lep sto. Baš je čisto. Radio, a? Yes. Ja kažem, ne ide se u buduliku sa dečkom. Alo, to sam ja, pa to sam ja regla. Strašno, sram vas bilo. Ej, to ti je bolje. Što je podigla toliko cijene? Ajde bre, jebo! Ajde! Kako koji? Gde su potrčice? Sanja, mi da vam majčice na ovo? Da. Da? Ajde, jebo te, samo dva minuta, možeš posle. Hvala. Prije svega, hvala svima na komplimentima za novu frizuru. Bio sam u frizerskom salonu KBC Zemun. Svi su vas pozdravili, posebno Miljana. Meni je drago da smo sinoć ja i dotična pokazali više emocija i strasti nego sve fake veze. I mislim da je to možda njen ljubavni zov, ali ja to ne mogu da opravdam ni da podržim. Mogu i da osudim, rekao sam dotična. Pokazali smo više strasti i emocija nego ukupno tvoje veze sa Markom i Bilalom, tako da meni je drago, ali ja to ne mogu da opravdam. Čak mogu i da osudim. I kao što sam rekao, mozak na mozak, para na paru ide. Ja sam u nekom zadnjem kvartalu svoje karijere. Ti si od sinoć volontiraš ovde neki period, tako da... Mi smo različita dva sveta. Nikada te neću napadati, nikada neću ponoviti i prepričavati ovu priču. I to je to. Tema je završena. Čak šta više branit ću te ako je to potrebno. Kao što sam i rekao na ulasku u kuću. Ne zbog tebe, zbog zajedničkih prijatelja sa tvojim ocem. Vreme je da počne radio emisiju. Onda uvrši izvini, ali nisi trebao da ga vređaš, jer do toga svega ne bi došlo da ti nisi uvredio. To je sad gotovo. Prošao voz. Neće se ponoviti, nadam se, s tvoje strane, jer glupo je da volontiraš u zadruzi gde su jako lepi honorari za nas. Ozbiljne učesnike. Dragi zadrugari, vreme je da počne radio emisija koju uređuje i vodi Ivan. Ivanu šaljemo dnevnicu za prošlonedeljnu emisiju, a današnja će, osim na televiziji Pink, emitovati i na Pink radiju. To je više nego dovoljan razlog da on danas da sve od sebe da izabavi i vas i sve nas. Jedva čekamo da čujemo šta je Ivan pripremio za današnje izdanje. Nadamo se da će svi zadrugari učestvovati... NN radio kreće sad! Izašao ti on već ako njemu čitaš. Jedva čekamo da čujemo šta je Ivan pripremio za današnje izdanje. Nadamo se da će svi zadrugari učestvovati, komentarisati, slušati radio emisiju koja upravo sada treba da počne. Pozdrav, veliki šef! Kis, kis, bang, bang! NN radio kreće!